Dobroveče, poštovana publiko, dobroveče, poštovani gledalci širom sveta i dobrodošli u emisiju. Tako je, draga publiko. Naša emisija se ne zove samo Nikad nije kasno, nego je postala i light motiv mnogih od vas koji nas gledate. Na početku želim odmah da vam predstavim ko su sponzori naše emisije. To je Vitalisov Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Net TV Plus za naše ljude iz dijaspore, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 televizijskih kanala iz regiona bivše Jugoslavije. Prijatelj emisije je i Vitalisov Artriflex koji pomaže kod zapaljenja, bola i ukočenosti zglobova, artritisa, artroze, gihta. Artriflex povećava pokretljivost zglobova, štiti i obnavlja hrskavicu. Prijatelj emisije je i Bioelixir, poznat po svojoj kremi Dermio, koja rešava probleme kod ekcema, dermatitisa i psorijaze. Bioelixir u službi vašeg zdravlja. Ali zato jedan navijački aplauz za našu lepu Brenu. Dobroveče, Breno. Dobrodošla. Dobroveče. Jesi nas uželela? Jako sam vas poželela i evo, zbog toga sam večeras. Pa sad se zakuvava, pa je dobro je da si došla. Treći krug je već onako postaje tesno, pa nam i tekako znači tvoje mišljenje. Sa nama i večeras na naše zadovoljstvo, a sigurna sam i na njegovo. Aleksandar Sanja Ilić, kompozitor, producent, idejni tvorac Balkanike. Sanja, ti već znaš sva pravila, gotovo si se odomaćio, je li tako? Da, znam, bit će teško, kao i uvek. Ali je meni zaista zadovoljstvo, kao i uvek sa Maretom, a pogotovo večeras sa Brenom. Evo, ja ko da se znao, pogledajte na očeve, pogledajte Brenu. Apsolutno se slažete. Munja je to sve zabeležio. Munja je zabeležio. Sve i Munja je zabeležio, znači, kao i uvek. Znači, dobit ćemo neku fotku. Kako da ne? Super. E, predstavio si našeg predsjednika premijera, Saša Milošević Mare. Žiri, želim vam puno sreće. Vama, poštovana publiko i dragi gledalci, da uživate kao i što ste do sada uživali. Evo, došli smo do još jednog duela, odnosno do još jednog muškog para. Miodrag Petronijević Miša ima 62 godine, dolazi iz Leskovca. Samo godinu dana stariji od njega, dakle 63 godine, ima Dragan Simionović Rus i dolazi iz Raške. Zašto su oni u trećem krugu i kako su to pevali i zašto ih je žiri pustio da se večeras nađu ovde sa nama, vidjet ćemo u kratkom podsjetniku. Ravno, nigde vrda, sve je ravno, ravno mi je sve, jer u tvome srcu već odavno drugi stanuje. Tražit ću ljubav nogu, da stanu iz srca zbriše, šta će mi sećanje na ljub, kad ljubavi nema više. Tamburaši tiho svirajte, duši eksaminirajte, žarom plamen snagu prikriva i čeka kreta ispliva. Što je tužna tako ova noć, jedna žena nanese mi boj, pa sad luta ulicama sam, svaku krčmu sve cigane zna.
Ja ću kao mlađi. Dobro večer. Prvi da kažem dobro večer svima. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam najavio Sanji, mada je Sanja ima prilike da vas čuje, mislim da Brena nijednog nije uživo slušala, manekinski dvojac, pa sad ne znam da se publika slaže, ali mislim da sam bio u pravu. Oficirski. Manekinski, oficirski. Bravo. A što se tiče pevanja, to smo čuli sve. Eto, to su ta dvojica sjajnih momaka. Bravo. Dobro večer, obojici. Dobro večer. Zaista super izgledate. I dok smo gledali ove vaše snimke iz prethodnih emisija, Brena mi je rekla, pa šta ćemo mi, pogledaj kako super pevaju. Šta mi da radimo? Za koga da gledamo? Ali zaista je tako. Dragane, dobroveče. Mišo, dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Dva velika gospodina, dva velika oficira, jedan iz Raške, drugi iz Leskovca. Ali imam jedno posebno zadovoljstvo da predstavim vašu podršku. Gospodin Čeda Marković, naš istaknuti umetnik, interpretator, pevač, prelepe muzike. Gospodin Rade Radivojević, kompozitor, tekstopisac, aranžer, producent, autor mnogih hitova. To je podrška Mišina. A sa moje desne strane takođe dva velika oficira, ozbiljna oficira, Buda Vuletić i Zoran Stamenov, koji su došli kao podrška Draganu Simeonoviću Rusu, ili tako? Ja ću sa vama kasnije, ali ću prvo da se obratim Radetu. Rade, prvo dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Hvala što ste došli. Šta vas veže za Mišu? Miša je moj dugogodišnji prijatelj. Veže nas jedno lepo prijateljstvo, druženje. Družimo se preko leta kad sam ja u Crnoj Travi, u Leskovcu. Prosto on je dobar čovek. A vi ste iz tog kraja isto? Pa da, ja sam... Južna pruga. Pa, i pesma koju peva je južnjačka. Sve je vezano za jug. Sve je vezano za jug. I gospodin Čeda Marković je vezano za jug. Molim te, Čedo, uzmi mikrofon. Dobroveče, Čedo. Dobroveče, dobroveče vama i svim gledalcima. Veliko mi zadovoljstvo da sam danas ovde, da podržim Mišu, koga znam već 20. godina. I koga znam ovako kako je obučen danas, gospodski deluje. Uvek je tako delovao. Birao je pesme koje izvodi i veliki repertoar ima stiče svega što posjeduje. Večeras će pevati jednu pesmu koja se zove... Žal iz mladosti. Žal iz mladosti, jel tako? Tako je. Mi imamo tu sreću da u ovoj emisiji naši kandidati zaista pevaju najlepše pesme i imaju sa svojim godinama istančani ukus da odaberu šta je ono najlepše iz muzike, nevezano za muzički pravac. I vjerovatno se zbog toga pesma koju je komponovao i tekst pisao Rade Radivojević, a vi otpevali našla večeras ovde u ovoj emisiji. Vi ste je prvi otpevali, pa ću čim on završi, ja ću prvo vas da pitam, nakon njegovog pevanja, da li je on ispunio zadatak koji stoji. A gospodinu Radetu da poručim da... Mi ni jednog našeg kandidata, da kažem, nećemo zaboraviti. Oni su obeležili ovu muzičku sezonu na ovim prostorima. Ne na ovim prostorima. Obeležili su muzičku sezonu na celom Balkanu i na celom svetu, jer ovo je treća muzička revolucija, dragi prijatelji. I iz ove emisije svima vama šaljemo najiskrenije, najtoplije muzičke poruke i poruke ljubavi. I zbog toga ćemo odmah preći na ovaj duel, na jedan okršaj, dva velika pevača. Pevač je mlađi. Koliko sam ja upoznat, Miša je mlađi od Dragana celih koliko? 10 dana. 10 dana. Onda, Mišo, vi morate da otvorite po našim pravilima. Mlađi, na mlađima sve to ostaje, je li tako? Pa mlađi je otvarao sada ovaj duel. Srećno! Srećno, mi vas podržavamo. Ajmo. Duga
noć čeverna. U duši mojoj pustinja za jedan dan ili možda dva otići ću odavde ja. A kuda idem, to sam Bog zna. Da me sreća pogleda, da opet tebe vidim ja, na jedan tren ili možda dva, da budem ti na ustama. A kuda dalje, to sam Bog zna. Kad prođe sve, kad ostave te svi, kad prođu sni i kad se ostari, i tada ću u duši nositi svu ljubav tvoju, žal iz blagosti. I tada ću u duši nositi svu ljubav tvoju, žal iz blagosti. Prvo, izvinite žiri, pre nego što date komentar, moram da vam otkrijem jednu tajnu. Pre nego što je Miša počeo da peva, nas troje smo konstatovali da je u ozbiljnoj tremi. Znam čak i da je bolestan došao na snimanje, ali ja pre snimanja sam rekao jednu stvar. Za pevača ne postoji bolestan. I to je zaista tako. Mislim, to je takav poziv da je jednostavno to boli me glava, imam temperaturu, verujte mi, važi za neka druga zanimanja, ali za pevače ne. Miša je rekao, jesam Žika u pravosti. Međutim, imao je tremu i kaže Čeda, mogu ja, kaže, da mu pomognem? Može, Čedo. Čim je Čeda izašao, to je to samopouzdanje, drugari, bravo, svaka čast. Pa naravno sam imao tremu, pevam pesmu pred autorom i pred izvođačem.
Ja neću vam da pričamo da žiriju. Neću čedio da pitam kako je bilo, zato što aplauzi publike govore sve o tome kako ste otpavili, kakva je bila ta impresija za njih. A evo, sad žiri će sigurno da vam da par pohvala. Pet postavlja. Izvolite, žiri. Mišo, možda je ovo sve tačno, vjerovatno što je rekao Žika, ali pravo ti kažem, ja to od početka nisam osjetio. Naprotiv, ja sam od prvog trenutka i od prošle emisije shvatio da je pred nama jedan vrsni pevač. Tako divno vodiš melodiju, ta dinamika je savršena i ono što je najvažnije, što ja stalno potenciram kod svih mojih pevača, emocije. I to smo čuli. Dobro si ovo, savršeno otpevao, a i Čeda je dobar. Hvala lepo. Ja bih vas zaista pohvalila. Pohvalila bih naravno i ovu pesmu. Drago mi je što postoje ovakve pesme. Mislim da se danas nekako muzika svodi na nešto potpuno drugo, gde više nema ljubavi, nema interpretacije, nema emocije, tako da, eto. Znači, sve otišao neki ćorsokak, tako da vam čestitam zaista i na izboru. Kompozitoru čestitam zaista na ovoj pesmi. To je to što bih ja rekla. Hvala u moje ime, a kompozitor će posebno se zahvaliti. Ja ću samo da to drugačije malo kažem. Slažem se, naravno, sa mojim kolegama. Uglavnom, pevači biraju pesme koje su zicer, jel' tako? A ti si od ove pesme napravio zicer, je pesma zaista sjajna. Evo, ja nisam imao prilike ranije čujem, ali potražit ću je sad već u originalnom izvođenju gospodina Čede. I divno je što si se odlučio baš za takvu pesmu, jer ne samo što prikazuješ sebe u pravom svetlu, ovo je stil koji tebi jako dobro ide, nego imamo i situaciju da, eto, još nešto naučimo u ovoj našoj emisiji. U svakom slučaju, čestitam. Mare, hvala. Samo da te pitam nešto, čini mi se, možda ćeš se složiti sa mnom, da ovi, ajde uslovno da kažem, malo stariji pevači, mnogo bolji imaju odabir pesama nego mnogi mladi pevači u raznoraznim drugim emisijama. Pa, upravo, verovatno to neko iskustvo, emocije, te neke emocije. Godine... I emocije. I poznane. Da, i to lepe emocije. Verovatno. Vi znate šta ćete s vašim emocijama i to je velika prednost u odnosu na mlade ljude. Eto, to je po meni definicija. Jeste, tako je, Mare, bravo. Mi ovako stariji, znate, i ljubav, i život, valjda doživljavamo na jedan malo drugačiji način. A to je u stvari, verovatno čovjek postane zreliji, pa onda sadržajnije doživljava taj život oko sebe i u tom smislu. Jeste tačno, vi mladi, oni mogu, ali ne znaju. A mi znamo, ponekad ne možemo, nemoj. Ali u svakom slučaju, siguran sam da i godine iskustvo utiču na formiranje biće u svakom smislu, pa i kad je muzički ukus u pitanju. Je li tako? Bravo, Mišo. Bravo, Mišo. Nadam se da si sad... Da si ozdravio, posle ovih komentara. Mnogo je bolje. Mnogo. Moram, ne mogu da ne kažem. Moram da kažem sad jednu stvar. Ja sam imao u mojoj muzičkoj karijeri, dok je Britan Srca bio aktivan kao bend, imao sam i čast i zadovoljstvo da smo skoro 3-4 godine bili orkestar koji je, tako reći, zamenio Slatki greh. I sa Brenom smo radili, boga mi, 3-4 godine ozbiljne turneje. I moram da kažem, i to ponavljam i pričam i našim pevačima koji su mladi, jednu situaciju da je Brena čita vikend, i to je jako težak vikend bio, tipa petak Minhen, subota Berlin, to je nekih 500-600 km, pa smo onda išli tamo za Gelsenkirchen, Düsseldorf, Hamburg, Hannover, i više se ne sećam. I Brena je čita vikend odradila pod temperaturom 41. Temperatura je varila 41,2, 39,9, 41,2... Bukvalno na infuziji, bukvalno na lekovima, ali to je prosto neverovatno. Upravo se u tim situacijama razlikuju oficiri i bezveznjaci. Razumete, znate ono moju čuvenu teoriju. Tako da ako želite u svom poslu da budete oficir,
E, onda morate da budete spremni da radite svoj posao najbolje pod najtežim okolnostima. E, to su prave zvezde, to su pravi oficiri. Molim pozdrav za sve oficire ovog sveta. Bravo! E, sad, evo, Dragana se primiče. Idemo. Dolazi naš dragi oficir. Oficir, šta može da bude? Maneken oficir. Jesmo spremni, Dragane? Spreman. I šta pevamo? Pevam jednu grčku pesmu. Ja sam Rus, pevam grčku pesmu na srpskom. O, pa sve je povezano. Šta ću kad volim Grke? A pesma kako se zove, da čujemo? A pesma se zove Dođi i vrati naše dane. Ne znam da li je sad ovo tako ste sugestivno meni rekli, ali dobro, ja ću da se povučem sa Mišom pa ću da razmislim kome. Ali u svakom slučaju, onaj kome je namenjena pesma zna. Izvolite i srećno, mi navijamo. Hvala. Ajme. Bravo. Samo, naravno, pre nego što nam Dragan zapeva, ja sam malo pre ispustio jednu stvar. Imamo jedno ozbiljno pojačanje u orkestru. Ja sam zaboravio malo pre da napomenem, molim kamere da prikaže ovog lepog momka, takođe našeg muzičkog oficira, Petar Trumetaš, koji je večeras na buzukiju kao podrška orkestru Aleksandra Sofronijevića. E, Dragane... Rozmošni mi, glas mi je tvoj, kaži da li je stvara. Obrisni ka tvoj, miluje prozor, uz koji provodim sam život svoj. Svaku noć ti možeš naći, spremljen sto za nas dvoje. Neko koji se zna večno da voli i čuva tebe u svakome zlu.
Hvala. Baš vam hvala jednom i drugom što ste odabrali pesme vrlo sličnog senzibiliteta. Hvala, zaista, hvala. Sjajno, hvala. Sjajno, Dragane. Zato što se mene tiče... S obzirom da nisam bolestan, stvarno sjajno. Ne, odlično. A kako bi tek bilo da je bolestan? Da. Ovo je baš bilo divno. Meni se jako dopalo. Mene ste posjetili, moram reći da ste me posjetili na ono vreme kada su bili, ne znam, festivali, Beogradsko proleće, Opatinski festival, ne znam, Iliđa. Tačno me ova pesma podsjeća. Ja se te pesme jako, jako dobro sećam. I uopšte i vaš performans koji ste imali, prosto se vidi da ste bukvalno onako dali svoje srce i svoje dušu. Hvala. Prosto hvala. Se to vidi i osjeća hvala. Se, da? Dragane, jesi ozdravio i ti posle ovih komentara? Ja nisam bio bolestan. Ma, sad nije ni bitno. E? Sad više nije bitno, pravo ste. Dragane, ja ću da predstavim sa zadovoljstvom tvoje prijatelje. Buda Vuletić, još jednom, i Zoran Stamenov, tvoji prijatelji. Tako je. Buda Vuletić je kolega muzičar. Kolega po struci. Tako je. Propali geometar isto kao i ja. S tim što je pravac muzike, koliko sam ja razumio iz našeg malog razgovora pre nastupa, u pitanju je bluz, je li tako? Da. Koliko ja znam, postoji neki klub, bluz klub ovde u Beogradu. To je bluz klub Vox, postoji 23 godine. Posle mog dolaska iz Skandinavije, kad je počeo rat, ja sam se vratio i napravio sam klub za prijatelje, našu decu i prijatelje prijatelja i njihove dece. Do dana današnjeg je ista priča, ali šta je kvaka? Svira se 5 dana u nedelji, evo, punih 23 godine. Najbolji blues bendovi i rock bendovi, istina, malo, to je sad drugačija, malo tvrđa forma, regiona, čak i Evrope, pošto imamo festival Vokstok. A, bravo! Evo, vidite, dragi! Evo, dragi prijatelji! Nisam teo da se reklamiram, ja opet kažem, stvarno nisam mislio, Žika me prozvao. Upravo smo zbog Rusa došli i na najveći roker među raznjacija, da se ponovim. A Budo, ti inače i pevaš i sviraš gitaru, tako? Da, upravo Rusom postaknuti, motivisani, kad je počela ova divna serija, odnosno ovaj serijal, nikad nije kasno, što se tiče ovih televizija, prve i Granda, koliko znam, sa mojim starim prijateljem Zoranom Stamenovim, koji se takođe znamo 42 godine, njega znam 43, a i oni se znaju 42, od kada je Zoran upoznao mene. Samo da skratim, mi smo nekad svirali davno. Završili smo neku karijeru 82. treće godine, ja sam otišao posle za Švedsku. On se počeo baviti svojim nekim drugim poslovima, porodice su bile u pitanju, to je trebalo izdržavati. U jednom trenutku to nije moglo samo od muzike, druge su teme. Kad smo se vratili, evo sada upravo Rusom postaknuti, mi pravimo ponovo bend. Bravo, molim jedan aplauz. Molim, jedan aplauz za blues muziku, za rock'n'roll, za... Evo, Dragane, došli smo Miša i ja, jer je došao trenutak kada žiri treba da saopšti svoju odluku. Da. Može. Ko će prvi, jeste se dogovorili? Predsednik. Jesmo. Predsednik? Da, pa prvi predsednik, da. Izvolite, predsedniče. Ja sam jako hvalio oba kandidata kroz ove sve... prethodne nastupe, večerašnji takođe, i jasno je da mi se dopada i kako jedan i kako drugi peva i izbor njihovih pesama i tako dalje. Možda u ovoj situaciji blagu prednost dajem Miši. Miša 1-0. Hvala vam. Miša za sada 1 glas, Maretov glas Miši 1-0. Ko ćemo sada, jeste se dogovorili, Breno, da. Sanja, na Sanju pokazujete, dobro. Može, Sanja, evo sad izvoli. Sam spreman sa svim. Odlično. Normalno da nam je strašno teško, jer oba kandidata pevaju savršeno. I prosto, da bi, što se tiče samog pevanja, ne bi mogli da se odlučimo ko je bolji. Žao mi je što nisam čuo Rusa kako nastupa u nekoj rokerskoj varijanti, ali ću dati blagu prednost na osnovu truda, plesa i svega Draganu. Dragan, Miša, 1-1. Boga mi tesno. Breno, ja sam nekoliko puta u ovoj emisiji rekla, žene su hrabre, na njima su sve odluke u životu. Moram da kažem da mi je stvarno toliko ovo teško, ali tu je predsednik sa moje strane i naravno Sanja, tako da moram
da odlučim definitivno, tako da evo zbog nekakvih veoma, veoma malih, tako da kažem, razlika, ja moram da glas svoj dam gospodinu Miodragu Petronijević i Miši. Hvala. 2-1, dakle, direktno u četvrti krug našeg takmičenja ide gospodin Miodrag Petronijević Miša. Mišo, čestitam. Dragane, vidimo se na kraju emisije u baražu, jer mi uvek kažemo nikad nije kasno, a imamo običaj da kažemo naša emisija nikad nema kraj. I učešće u našoj emisiji. Hvala i vidimo se u baražu. Čestitam još jedno, Miša, izvolite. Izvolite. Evo i dve dame u duelu za koje je žiri rekao da su svojom interpretacijom zaslužile da se nađu u trećem krugu. Nina Pavić ima 52 godine, dolazi iz Zemuna. Njena večerašnja protivnica, da tako kažemo, će biti Milica Veljović, koja ima 55 godina i dolazi iz Leška. Kako su izgledali njihovi nastupi i šta su nam pevale u prva dva kruga, podsjetit ćemo se sada. Ali pamtim još one limoglone reke, one šume i modelje, staru majku dok se smije i ognjište dok me grije. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Pa dobro, dragi dame, kako nam se osjećate večeras? Izgledate predivno, obe. Hvala lepo. Hvala. Videli smo, evo naravno, i žiri i ceo naš auditorijum, videli smo šta ste pevali pre. Moram da kažem da jako napredujete u nekom vašem stylingu, kako to kažu. I moram da kažem da napredujete u nekoj vašoj sigurnosti koju ja vidim na vašem licu, znači kod obe. Dobro veče. Dobro veče. Vi ste nama sada napravili jedan veliki problem gledajući ove snimke. Super pevate, čisto pevate, lepo pevate. Prema tome, ja mislim da će zaista, ako postoji nešto manje od nijanse, da odluči. Hvala lepo. Hvala lepo. Ništa se vi ne sekirajte, imamo mi strategiju. Imate strategiju? Naravno. Ne sekirajte se ni vi, i mi imamo strategiju. Ja ne sumnjam, ja nemam baš neku strategiju. Ja sam se tek delimično oslobodila treme, ali uz njenu podršku, naravno, jača sam sada. Hvala lepo, hvala. Ja dolazim iz Leška, duže sam putovala od Nine. To je jedno malo mesto na Kosovu, gde su divni, topli ljudi i gde na Domu kulture piše sunce, smešak, ovde je Lešak. Znači, svi su tamo dobrodošli. Bravo. Dobrodošli u Lešak, svi. Ja ću naravno uz dobrodošlicu da vam kažem još nešto, da se neobično radujem ovom prvom delu
radujem se vašem nastupu, a onom drugom delu se ne radujem, jer ne znam ko je izmislio ove duele i to. Šta misliš? Mislim onaj tamo. Trenutno nešto pregovara. Taj koji je izmislio duele neće posvađati mene i Ninu. Ne, tamo posle. Naravno. Možda bude neki duet iz tog duela posle toga. Pa, uvek. Može, zašto da ne može? Dobro je da postoji baraž. To nas spaša. Joj, dragi prijatelji, večeras je emisija zaista izvrsna i puna dobrih pevača i svaka jeste. Dobroveče Milice, dobroveče Nina, dobrodošli. Dobroveče, svuda prošli, dobrodošli. Kako reče Milice? Sunce smešak, ovde lešak, tako stoji na sunčanom satu na Domu kulture. Još jedan pozdrav, naravno, za Kosovsku Mitrovicu i za lešak. A ja bih predstavio na vaše najbliže, 100%. A ovde je gospodin Bojan Nikolić, suprug Nine Pavić i Ivan Veljović, vaš sin, koji je zajedno s vama došao. Obratit ću se, naravno, Voji, Voja koji je vrstan muzičar. Vojo, prošli put znam da je Nina bila malo bolesna, sećam se te emisije. Sad smo zdravi, je li tako, Nina? Fenomenalni. Ovaj put smo zdravi, ali malo je podrška bolesna, ali to nam ne će smetati uopšte. A dobro, evo, što kaže, kad je podrška u pitanju, vi suprug, ovde je Milicin sin, je li tako? Ali da ne dužimo priču. Zaista ste lepe, što kaže Brena. Ja vam zaista želim u ovom duelu da pobedi pesma i muzika. Sad smo još lepše. Tako je. Nina, Milica, Nina je mlađa i ona ima prednost, a Milica i ja ćemo da navijamo. Srećno, Nina. Puno sreće. Ajmo. Thank you.
To je bio jedan veliki uzdah, odnosno udah, rekao bih pre, posle ove pesme, jel da? Da, jako je teško pevati ovu pesmu, pogotovo na ovakav način. Tako da, ja vam čestitam kako ste izveli. Pa ja vidim da vi ste veoma dobri u ovim nekim interpretacijama gde se pokazuje i pevanje i emocija i pravo da vam kažem, mene ste dirnuli zato što je to jedna od ovih, kako bih ja rekla ovako, mojih omiljenih pesama, tako da drago mi je što ste večeras, prosto se osjeća se, znate, kad ste odmorni, kada bi me grlo... Znam šta je bolest, mnogo puta sam imala problema sa grlom i to sam preživjela, ali svaka čast večera za interpretaciju i za izbor pesme. Jako lepo. Dobro večer. Dobro večer. Divno pevate. Čuo sam da vam i sestra peva, jel? Da. Da, tu i tamo. Ali mogu reći... Da mi se, dobro, u pevanje neću da ulazim ko je bolji, nije lepo, sestre ste, ali je vaša boja fenomenalna, čak možda lepša od sestrine. Tako da, to zvuči savršeno. I lepu ste pesmu izabrali. Nina, evo, moram da vas prekinem. Znamo naravno da se sestra Merime Njegomira, meni na spisku piše ovde da je danas trebala da dođe i Milica Njegomir, vaša sestričina, to jest u stvari ćerka Merime. Ja i Voja pričamo, kaže Voja, zakasni, mislim, zakasnila, imala je neke obaveze, ali tako? Međutim, dok ste vi pevali, Milica je stigla, ja sam je primetio, i naravno, ova se emisija Nikad nije kasno zove. Zove se Nikad nije kasno. Milica, molim vas, dođi ovde. Evo je, sestrična je stigla. Dođi, Miličice. Aha, Nikad nije kasno. A ljubi je, tetka. Evo, Milice. Zdravo, Milice. Hvala. Hvala, dobroveče. Milice, nemoj da mi kasniš u buduće. Nadam se da nije kasno, da. Nikad nije kasno, Milice. Milice, stigla si, ja sam tačno vidio kad si ušla u studio. Čula sam. Nina je pevala. Da. Meni je i čast i zadovoljstvo, jer stalno govore da je ona Merimina sestra. A niko ne kaže da ona je i tetka, i to nas četvoro, i baba tetka. Ima i dva unuka. Čak više puta. Da. I znam koliko je toga prošla u životu i koliko se borila i koliko je puta pobedila i drago mi je da mogu i večeras da je podržim, da i ovu bitku isto tako dobije. Milice, hvala, evo ovako. Ja se izvinjavam, samo jednu rečenicu. Moja Milica je... nije napravila lapsus, naravno, rekla je četvoro. Četvoro od Merime. Ja imam još jednog brata koji ima petoro dece. I imam još jednog brata, to su osmo svi od jedne majke, imam još jednog brata koji ima jednog sina. Tako da sam ja tetka, koliko imam prstiju na rukama, toliko sam puta bila tetka. Tako da ih sve pozdravljam od najstarijeg Denisa do najmlađeg Marka. Vi ste mlađi, ali ja se nadam da ćete vi dostići rekord koji imamo u emisiji od naše Krste Dimirovića iz Niša, koji ima 22 unuka i 20 pravnučića. Molim još jedan pozdrav za Krstu, koji je apsolutni rekorder. Bravo! Krsta će da uzme pola sale, a ja ću pola i evo, bit će puna. Bravo! Izvolite, gospođo Milice... Milica, jeste, Milica pristiže, navijali smo, Nina kaže, jeste, Milica je rekla da je bilo sjajno, sve vreme je bodrila i to je stvarno divno čuti kada sedimo ovako sa uslovno rečeno duelistima kako navijaju i kako pevaju sve vreme. Srce, bravo, Nina. Milice, šta slušamo večeras? Večeras jednu nostalgičnu pesmu zavičajnu Oj meseče, zvezdo sjajno. Bravo, Milice! A moram još nešto da kažem šta mi je Milica rekla, da ovu pesmu posvećuje svojoj majci koja ima koliko, Milice? 90 godina. Da ste živi i zdravi. Evo, ćerka peva za vas. Da. Ali, Milice, pre nego što... Možete vi slobodno sesti, Dragana. Ajmo. A ja i Milice ćemo malo da popričamo. Kako se zove vaša majka? Moja majka se zove Stanica. Pozdravimo gospođu Stanicu. A, to je Ivane tvoja baka, je li tako? Baba. Tvoja baba. Pre nego što zapravimo malo čisto, da se malo opustimo, je li tako, Milice? Može, može. Tako je. Pozdravljamo gospođu Stanicu i sve majke i bake na ovom svetu. Pozdrav za sve.
Ivane, prošli put u emisiji si pevao zajedno sa svojom majkom. Ivan se inače takođe bavi pevanjem. Moram da ti pitam sad tebe, da li je taj tvoj nastup sa majkom, u stvari, Boja ću postaviti pitanje, kako se to odrazilo na tvoj pevački život? Pa pre svega se odrazilo na njen pevački život. Milica je već zvezda. Samim tim sam i ja nešto postigao čim sam se tu pojavio. Osjeća se razlika. Milice, ako tebe, ja znam da si ti radila, imaš orkestar sa kojim radiš, je li da, ima ja više radim poziva? Redovno radim, uvijek imam posla. Se uvijek imam na posla. Sad nisam zvezda, ali me ljudi zagledaju malo značajnije, jer za Boga sad sam nešto lepa, jer je šmeker kao Žika Jakšić rekao, sad vidimo ovde na sceni jednu, citiram ga, jednu lepu ženu, i sad me malo značajnije ovako zagledaju, jer sam ja sad i lepa, pored toga što lepo pevam. Pa jeste, Milice, prija mi to, ja naravno, se sećam hvala, priče, priče, kad, priče tvoje, kad, period života kad si želela da pevaš, pa ti nisu dali da pevaš, pa na neki način čak i tebi mnogo bliski, ovaj, da kažemo, okruženje tvoje najbliže je omalovažavalo tu lepotu i tvoj dar prema muzici. Meni je drago da si ovde i... Manje više, Žiko, lepota je u duši svakog od nas. Dokle doseže naša duša, dotle smo i lepi. To je relativno koliko je ko lep. Sad smo napravili jedan uvod za pesmu. Pozdrav za gospođu Stanicu. Majka, uživajte. I pozdrav za sve majke, naravno, i za moj zavičaj, i za svi, za zavičaj svih vas. Jedna rodnog sela
su noge što mi život znače. Što mi život znače. Od srca hvala. Hvala lepo. Najbolji ste na svijetu, hvala lepo. Naravno, Milice, kao i prethodnih puta, to je bilo jako, jako dobro. I moram da vam kažem, sam prvi put ovako pažljivo oslušao tekst, a ima veze, znači, kad neko peva i kakvu dikciju ima, i koliko je sugestivan. Prvi put sam oslušao ovu pesmu, mislim, tekst, jer vezuje me za neke moje mlađane dane. Mislim, nikad nisam, da kažem, slušao baš narodnjake, ali ovo je onako lepa pesma, meni malo i tužnjikava više nego što moj temperament pomalo prihvata. A Žika nije plakao? Nije, ne. Nije željen za običaj. Sad sam naučio da plačem u sebi. Da. Vežbali smo zajedno. Moram da kažem, Žiko, jedan put šta sam... Mare me naučio! Kažem, ne. Mare, vidi, Žiko, moram da naučiš da plačeš u sebi, nemoj, stalo plačeš suze napolje. Šta si mi rekao jedan put? Kaže, Mare, bre, ti ko Nemac, kaže, bre. Ne plačeš, Mare, kao Nemac. Ne, kaže, Žile, ja plačem u sebi, to moram da te naučim. I vežbali smo. Malo naučio u sebi da plačem, ali nema veze, dobre. Ili se čestitam, svakako na izvođenju. Hvala srce, posebno od vas, posebno. Ja znam da vi niste baš u toj narodnoj muzici, pa zato posebno hvala vam. Povremeno jesam, mislim, ali nisam stalno. U večernjim satima često. Laže, laže, Mare, slušaj narodnjake po ceo dan. Nego laže. U večernjim satima. I ovi drugi što vam pričaju, ja ne slušam narodnu muziku. Nije sramotno, nije sramotno. Lažu svi, da znate. Tako, slobodno se opustite i kaže, slušam narodnu muziku, slušam lepu pesmu, slušam zabavu, slušam rockeru, slušam sve što je lepo. Nema podele ljudi na narodnu i zabavnu muziku, ima dobra i loša muzika, a takođe, lažni elitizam koji pokušavaju neki da nam provuku i da budu deo elite time što kažu, jer ne slušam narodnu muziku, pozdravljam u tu elitu, zdravo, ne viđamo se, štetočine, doviđenja. I mislimo ono, tako i mislimo ono. Pa ja, evo da kažem, ne znam, nekako se ova muzika okrenula, otišla je, sve nekako dođevala, svi izlaze negde u jedan sat posle ponoći. Meni se tad spava, ali tako? Da, meni je to vreme za spavanje, jer sutra nas čeka od ranog jutra neki nekakav novi radni dan. Ali ja sam Žiko odlučila, evo, pošto ti mnogo bolje poznaješ ceo ovaj segment i izlaziš i imaš... Bibliotek je pa u Beogradu, sve znam. Pa, ja ne znam, mislim, ali ne mogu više da... Ne mogu da izlazim stvarno gde izlaze samo klinci, ali ja sam odlučila da od sad počnem da izlazim na mesta na kojima mogu da slušam, evo, sve ove pevače koji pevaju, nikad nije kasno. Ali vidiš. Znači, potvrđujem i to moraš da me vodiš, pošto želim, evo, da odem negdje da lepo slušam lepu muziku. To je muzika u kojoj smo mi i odrasli i živeli i zato hvala svima, naravno, i našoj publici i svima i našim pevačima. A da, mislim, samo da rezimiram, evo, na kraju, da, naravno, pohvalim da ste, mislim, fenomenalni. Van serijski ste ovo otpevali, izbor pesama vam je predivan, vaša emocija, interpretacija, sve se to nosi, taj deo duše koji se pokazuje je nešto što mislim da osjeća i publika i naravno svi mi u studiju, a osjećaju naravno i naši gledalci preko malih TV ekrana. Hvala, mala reč hvala i prija mi svaka ta reč, naravno svakom bi prija. Hvala srce, hvala lijepo. E pa, Milice, šta reći, a ne zaplakati. I tako, Žiko? Tako je, Sanja. I ja volim taj slogan. Sad, šalu na stranu, vi ste to otpevali maestralno. Toliko ste otpevali drago i milo i neposredno, tako da vaše ime, Milica, opravdava i vaš nastup večeras. I mislim, ne samo večeras, nego i svih onih prošlih puta i nadam se još mnogo, mnogo, mnogo sledećih puta. Prosto ne mogu da nađem ni jednu zamerku i samo reči pohvale. Hvala vam. Hvala, hvala, hvala. Hvala mi. Milice,
Evo, čula si komentare naših članova žirija. Ja se nadam da je majka Stanica uživala uz ovu pesmu kao i svi mi, a sada je došao trenutak gde ćemo morati da odlučimo, to jest i mi svi i žiri zajedno, da donese jednu odluku. Jeste. Gde će jedna od vas dve, tako, proći direktno u četvrti krug. A jedno ćemo vidjeti na kraju emisije u baražu. Tako je. E, sada da vidimo da li se žiri dogovorio. Mare, diže ruku. Mare, počinješ. Izvoli. Takođe ću biti kratak. Pričali smo dosta. Na osnovu tri nastupa koje smo imali do sada, jednu laganu prednost, ja dajem Milici. Jedan glas za Milicu. One point Milica. Tako je. Ja ću evo da prevodim. Sanja Brena, ko je sada? Breno. Gospodin Sanja. Ok, Sanja. Pa nismo se tako dogovorili. Moramo malo da... Ti! Hoćeš da ja? Bolje da budeš ti, jer znam kako si glasao. Dobro, ako ti znaš kako sam ja glasala, evo, ja ću da kažem da ću ja večeras da dam moj glas Nini Pavić. Jedan, jedan. Bravo, bravo. E, sada, evo drugarice, ja ću ovako. Evo, ajde, Sanja. Možda nije trebalo da uradim, pa da sad ja odlučujem. I znate kako, treba u ovom trenutku biti i ostati džentlmen. Ja sam to celog života pokušavao, ali sad je vrlo teško. U svakom slučaju, za obe dame, moj veliki naklon. Hvala lepo. Zaista malu prednost moram da dam Milici. Hvala. Milica ide dalje, tako? Milica Veljović ide direktno u četvrti krug. Ninu Pavić ćemo videti na kraju u baražu. U svakom slučaju, ovaj zagrljaj govori sve i o našoj emisiji, o tome kako se odluke žirija podnose. Hvala vam, bile ste sjajne. Hvala lepo. Izvolite. Ovuda. E, poštovani gledalci, sada je na redu šabačko-beogradski duel. Obojice imaju po 63 godine. Na sceni ćemo utvrditi ko je mlađi, odnosno ko je stariji. Zovu se Dragi Domić, znate, sigurno dolazi iz Šapca, i Marinko Šoškić Šole iz Beograda. Kako su pevali i šta su pevali i zašto su večeras ovde, pogledat ćemo u kratkom podsjetniku. Oj, mladosti, daj stani na čas i daj mi snage da oprostim se baro nje i da mi društvo jesmo svrši i da se čaša ispije. Šta će meni život bez tebe? Šta će ljubav kada nema te? A još tuga snogu odmara. Nije htjela, we'll be right back.
Dobroveče, momci, kako ste? Dobroveče, kako ste vi? Odlično, hvala Bogu. Evo, radujemo se celo veče i ovom duelu koji ćemo uskoro videti. Vi ste ostavili traga, jedan i drugi, u prethodnim emisijama i jako smo radoznali da vidimo šta će se to večeras dešavati. Niste bolesni, to je važno, pošto su viremije neke. Niste. Dobro je. Dobro je. Dobro. Dobroveče, dobro nam došli ponovo. Dobroveče. Šta drugo da vam kažem nego da vam poželim sreću da večeras zaista date jedan maksimum od sebe, pošto mi smo u jako, jako nezgodnoj situaciji da moramo da izaberemo ko je bio možda impresivniji večeras. Dobroveče. Dobroveče. Drago mi je što, evo, prvi put neko pita za zdravlje žirija. Hvala vam na tome. Kad je Mare pitao, kako ste vi? Baš lepo, hvala vam. Pa, jednostavno, da krenemo dalje, da ne gubimo vreme, mi smo ovde da slušamo pesme. Da ne pričamo mnogo, mada smo i pričali večeras mnogo, ali su pesme najvažnije. Tako je. Bravo. Bravo, evo, dragi Šole, dobro došli. Dobro vas našli. Zdravo, živo, što bi rekli kod mene u ovom kraju. Pre nego što zapamemo, mi ćemo pre toga da prestanemo ipak podršku ovde, jedno lepo društvo. Dragi Domić, zvezda emisije Nikad nije kasno, je li tako? I njegov sin, Dragi Domić, zvezda Granda. I drugi sin, Agiša Domić, buduća zvezda estrade, takođe pevač. Znači imamo tri pevača, tri vrsta muzičara, poznavaoca muzike i svi su troje, naravno, i Šapce, je li tako? Čitav Šabac gori večeras, dragi, ja znam. Gori, gori. Je li tako? Morat ću da se obratim Dragi Domiću junioru, pa ću pitati Agišu. Ili bolje pitam Agišu, pošto vidim da ti imaš veću tremu nego Dragi večeras. Ja nisam imao ovakvu tremu kad sam se takmičio u zvezdama Granda. Pa, jer... To je mnogo lakše takmičenje, da znaš, to je zbog toga. Jer to neka vrsta zabrinutosti... To je ljubav. Znači, želiš svim srcem da tata večeras prođe? To je ljubav neopisiva, jer moji roditelji su za mene nešto najbitnije. Bravo. A dobro... Dragi, ali... Takmičenje je tako kako jeste, znate kako. Nije ni Novak Đoković i on ne pobedi u svakom meču, ili tako? Neka se desi u zadnje vreme, hvala Bogu, pobeđuje sve. I bravo, jedan pozdrav veliki za Novaka, ali bilo je i perioda... On je moj ljubimac. Znate kako je. Nekad bude loš dan, nekad se desi, znate. Ali i posle svih tih poraza, šta sad, jer to zabrinu... Pa šta ako, recimo, večeras Dragi ne prođe? Šta sad radimo, šta? Pa uvek će za mene biti najbolji, ali moje želje su da prođe. Bravo. Bravo, bravo. Zaista jak duel. Još jednom ću reći gledaocima da i na kraju ovog, da kažem, trećeg kruga, kako god i šta god da bude, dragi gledaoci će imati priliku da svojim glasovima neke kandidate ponovo vrate, znači nazad u takmičenje. Tako da, ni za koga noćas ovde ništa nije izgubljeno, jer naravno... Draga publiko, šta? Bravo! Nikad nije kasno, dragi naši prijatelji. Nikad nije kasno za lepe stvari u životu. Ja ću podršku Šoletovu predstaviti malo kasnije, ali mislim da je vreme da krenemo u taj takmičarski deo. Tako je. Ja sam dobila u podacima da Dragi Domić senior ima 63 godine, da Šole ima 63 godine, da utvrdimo ko je mlađi i ko stariji. On je stariji 17 dana. 17 dana. Znači, Dragi, kod nas je pravilo da mlađi peva. Vi prvi pevate. Šta je tu? Šta pevate, recite. Od Kemela Montena, Dušo moja. A, bravo. Dušo moja, uživat ćemo, puno sreće, izvolite. Šole i ja navijamo. Ajde, bravo, dragi prijatelji, dragi gledalci, uživajte. Ljubav je ponovo na dnevnom redu u emisiji Nikad nije kasno.
dušo moja, ja ne znam više koliko tuga ovde stojim, dok slušam kako lije kiše pod praznim prozorima tvojim. Dušo moja, i kada krene, tako bi rada da se vrati. Ti ne znaš šta je bolo mene, ostalo s tobom da te prati. Ostalo s tobom da te ljubi, kad bude sama i bude zima. Jer ja sam onaj koji gubi i prije nego i što ima. Dušo moja, ko kaplja vode, i ti se topiš na mom planu. Jer s tobom dođe i bez tebe ode stotine dana u jednom danu. Dušo moja, ti umora si, i bez tebe ti leža i spema na nekoj zvijezdi što se gazi. Ja tražim svetlo koje nema. Poplavim nebo ispod kraja, stavit ćeš glavu na moje grudi. Jer ja sam ona koji sada, i zato neću da te budim. Laj, la, la, laj, la, laj, la, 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 laj, la, la, laj, la, laj, la, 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 la. Jer ja sam onaj koji sada, i zato neću. Znate šta? Videli ste šta se desilo sa publikom. Te ovacije, takozvane stojeće ovacije ili standing ovation, to se dešava samo velikim zvezdama. Ja mislim da ste vi večeras postali velika zvezda. Pusti suzu, nema veze, dragi. Bravo, bravo za ove suze. Ako pustite još jednu suzu, ja neću reč moći da izgovorim. U sebi vremena. Jer, ne znam, ova pesma toliko nosi lepih emocija. Ja kad se setim Kemala Montaina, ne znam, mislim, šta reći. Njegove pesme su nešto što nosi toliku emociju da... Žao mi je, naravno, što ga nema, i on je bio moj
nekakav idol pevač iz mog detinjstva. Ali, i možda jedan od najboljih ljudi Jugoslavije. Jedan toliko divan čovjek i blago onom koga je poznavao i blago onom koga je imao. Oni koji ga nisu poznavali jednostavno imaju njegove pesme. Ali, eto, to je to da kažem. A vi kad zaplačete, kad vi pustite suzu, ja ne morate reći da mi kažete uopšte, ja to potpuno razumijem šta to znači. Prosto je, to je telepatija neka koja, ne znam, evo nek naši gledalci protumače. Empatija, ali, kažem, prava. Da, ona, prava to je empatija. Prosto jedna emocija i prosto smo svesni toga šta čovjek u životu sve prođe i šta sve doživi. Kada dobijete tu neku povratnu ljubav, prosto vas to natera na, prosto vas to natera na suze. Prosto znam šta je to. Pričalo se puno o vašem nastupu prvom. Pevali ste Arsena Dedića. Pa je bio drugi nastup koji je bio dobar, a ovaj je briljantan bio sada. Hvala. I hvala što ste nas na divan način podsjetili na Kemala Montena. Ja mislim da bi on bio jako srećan da čuje vaše izvođenje ove pesme. Siguran sam u to. To je jedna stvar. Druga stvar, možda ću biti dosadan, ali moram da pohvalim ove ljude koji su sjajno odsvirali ovaj sjajan aranžman. Svaka čast. I jedino ne znam koliko žica imaju violina. Njih dvojica su, ja sam upravo slušao ovdje. 16, što bi rekao naš narod, violina. Oni su fantazija, njih dvojica. Zašto pokazujete klavijaturistu? A to je taj, znači, okej. To su te violine. Svaka čast, svaka čast, svaka čast. Divno, divno, dragi, zaista. Pa da, a možda treba pomenuti i mlado gospodina koji je za klavijaturama, je zaista podrška je neverovatna, njega možda niko ne pominje do sada, možda gazda orkestra može da kaže kako se zove mladin. Ili nećeš da otkrivaš članove, samo tvoje ime. Može, pa da. Naravno, tu smo da se hvalimo. Zapamtite, dragi gledalci, došlo je vreme. Ako sami sebe ne hvalite, neće niko da vas hvali. Hvalite se svaki dan ako imate čime da se pohvalite. Gospodin Sanja nije bio kad smo mi predstavili ceo orkestar, a evo da kažem za večeras za klavijaturama, klavirom i svim ove divne farbe koje daju neku širinu našem orkestru, gospodin Dragi Ćostović, Gaco. Bravo za Gacu! Ja mislim da nikad nije na odmet da se pomene neko ko radi super. I evo, naravno, još jednom, čekaj, Žiko, morat ćete još jednom da najavite predivno prateću grupu, devojko i momka. Milana, ja se zaboravim. Milana Novaković i Milan Simić. Aplauz! I upravo mislim da orkestar i ta prateća grupa su gospodinu dali kao krila na kojima je on letao kroz ovu pesmu. U stvari sve je ovo bilo, da vam kažem, više nego božanstveno, pa zato plačete i vi, plačem i ja i publika vam daje. Što je čudno, Žika nije plakao. Da, on je prenao. On je u sebi, ne, u sebi plače. Ja sam rekao da me Mare naučio da plačem u sebi. Pa vežbam još uvek, negde prođe po neka suza. Probije. Znam da Sanja radi, da se sprema novu album Balkanike, je li tako? Da. Naime, sa 25 ljudi smanjili smo na 9. To je sve po preporuci naših evropskih producenata. Jer čini mi se da i za Evropu je sada mnogo kad 25 ljudi ode tamo na koncert. Što nam je svima jasno. Put, hotel, hrane i tako dalje. I sada sa 9 muzičara i 2 devojke ćemo nastupati. Radimo novi album. Potpuno je sve na engleskom. I rađen je za, kako bih rekao, široko tržište i jedva čekam da se to čuje i da se dobije sud publike. Bravo, bravo. I album se zove, kad smo već govorili o stojećim ovacijama, Stand Up. Stand Up. Ali Sanja, teo sam jednu stvar pitam. A koncert, aktivnost ovde u Srbiji? U Srbiji. Nešta, ja mislim da čim izađe album, onda ćemo da pravimo planove. Za sad samo znam da će biti Exit i Kraljevo i još neki gradovi. Čim se završi album, kreće da se prikaže
to što smo novo radili, da. Pa makar nas... Bravo. Dragi, hvala ti na ovom događaju, ugođaju kako god. Marinko Šoški Šole je spreman, gori od želje, da si on dokaže. Naravno, evo... Aplauze! Smorio sam se od pola dva. Smorio sam se od pola dva, Čekić. Šole je spreman i ostalo je samo da čujemo šta nam peva. Sinoć nisi bila tu. Sinoć nisi bila tu. Ja se sećam, to je bio šlager sezone 72. Vaš šlager sezone 72. godine. Dobro je, pamti. Bravo, Šole, izvoli, a Dragi i ja podržavamo i navijamo. Hajmo, Dragi, izvolite. Sinoć nisi bila tu, da mi malo snage daš, da mi pružiš ruke te, da na njima umrem ja. O ne, danas je kasno, ti idi svojim putem, a ja ću ostat sam. Hladne usne svaki dan, samo to si dala ti, ti zbog koje živim ja. O ne, ne mogu više, ne mogu da te volim, odlazim sam. Nosi, nosi, nosi sve što si mi dala, ono malo dobri dana. Ove uvele ruže, nek ti noćas ljubav pruže. Nosi, nosi, nosi sve što si mi dala, ono malo topli dana. Ove uvele ruže, nek ti noćas ljubav pruže. Nisi bila tu, da mi malo snage daš, da mi pružiš ruke te, da na njima umrem ja. O ne, ne mogu više, ne mogu da te volim, odlazim sam. Nosi, nosi, nosi sve što si mi dala, ono malo topli dana. Ove uvele ruže, nek ti noćas ljubav pruže. Nosi, nosi, nosi sve što si mi dala, ljubav pruže.
birate neverovatno lake te pesme, tako da ovaj, mi se preznojavamo takođe kao i vi dok vas slušamo ovaj, i ježimo, naravno. Sjajno, Šole, još jedan put ste otpevali pesmu na potpuno svoj način jednog jako autentičnog pevača, ovaj, ali upravo vaš doprinos ovoj pesmi je meni baš dragocen. To je nešto što se baš retko danas čuje. Hvala. Sa tim predivnim božanstvenim pesmama vratite nas u vreme tako divnih i božanstvenih emocija, gde čovek kao da se vrati u neko onako božanstveno, neko lepo vreme i vratite nas u vreme nekakve ljubavi, kako da kažem, romantike, jer danas je sve toliko ubrzano, tako da, šta da vam kažem, osim da je bila prelepa emocija, čuli ste evo i publiku šta je rekla, tako da, predivno, iskreno vam kažem. Da. Hvala. Šole, super je bilo. Zaista ti i ova pesma leži kao i one pre što smo slušali i videli na video BIM-u večeras. Ti to tako lako radiš, zaista šmekerski, nisam to rekao tek tako. I sad neku pomenu da to podseća malo i na Beograd. I zaista je to odraz pevanja, ponašanja, odnosa među ljudima, nešto što je, ja mislim, nestalo u ovom Beogradu. I možda ako neko uspe da to vrati, mada teško mislim da će se to desiti teško, da će to biti veliki poen za ovaj Beograd, jer ja sam ovde rođen i voleo bih da Beograd jednog dana bude ono što je nekada bio. One vespe, one situacije bez tuča, vreme herojstva i poštovanja i džentlmenstva, i mislim da je ceo tvoj nastup od Virike tako odisao. Ja sam oduševljen. Šole, naravno, evo ja predstavim gospodina Ignjatović Stevana, mog pilota, sećate se još iz prošle emisije, i Anu Rajković, koja je koleginica, u stvari pevačica koja peva zajedno sa Šoletom, ili tako? Ceo njen život. Jeste, ceo njen život. I mene pitaju, čekaj, to, malo su zbunili publiku, Ana, nismo to baš razjasnili, pa mi ljudi pitaju, ja čekaj, to supruga, prijateljica, o čemu se radi? Rekom, kako supruga, te vam posle nema. Pa naravno, i ja kažem koleginica, a u stvari Aleksandra je, jako kaže deda, u stvari to je Anina ćerka, a jeste. Šole, a šta ti izbilo, što zove deda? A šta ti je deda? Da mi je, ovaj... Deda, ali ne rođeni. Nije rođeni, Dušo. Šole je deda, ali ne rođeni. Ako, Aleksandra, koliko imaš godina? 5,5. 5,5, Dušo. Ideš u zabavište, ali tako? Ne. U vrtić, pa to, ne zabavište. Neka se zvalo pa zabavište, dobro. A kaži mi sad ovo. A u školu, je li tako? Kad ćeš u školu? Sljedeće godine, ne? Pa da. Pa neće valjda sa 6 godina u školu. Neće, sledeće tamo. 2017. Je li tako? Tako je, tako je. Ma, sa tako punih 7, sa punih 7. Sa punih 7, deca sa 7 treba da idu u školu. Tako ne sad ovo novo. Teraju deca sa 6 godina u školu, uzimaju identitetstvo bez veze. Jesu. To je ozbiljna glupost, moram da kažem, kogod sluša, neka sluša. Pustite decu, neka da pune 7 godina, pa neka idu u školu. Imamo tu situaciju. Pa ne, ima logično, evo, reći joj, majke mi, to, o tome se razmišlja, ajde, ja ovde lupim po neku svoju teoriju. Znači, pa pretpostavljam da će da bude dobar đak, je li tako? Pa kakve veze ima da završio fakultet u 23 ili 24 ili 22, sve jedno, završi ga godinu dana napred nazad. Ali mislim da je zaista grota deci uzimati detinjstvo i gurati decu sa 6 godina u školu, nema potrebe. Pa ja naravno, napunio 6 i krenut. E, pa Mare, tebe su prevarili, da ti kažem. E, a moj brat od 5. E, a moj brat od 5. A Dragan Ilke, ili tako, sa 5 pošao. Da, pa pola sata na času, onda 15 minuta u dvorište da se igra. Jeste, nemojte deci uzimati detinjstvo. Aleksandre, se slažeš ti sa mnom? Da. Naravno. Jedan aplauz. E, sad moram da pitam. Može.
Moram da pitam Stevana, Stevana. Dobroveče, Stevane. Inače, naš pilot vozi ove velike avione 737, 747. Samo 737. 737. Ima školu za pilote, aeroškolu. Ali vidio sam, došli si ovako malo noga povređena. Rekao se, nismo srušili s nekim avionom. Stevo, nismo. Ne, ovo je bila nezgoda, kako kažu, ne u kupatilu, ali na stepeniku. Da nije negdje iz biblioteke si se neke vraćao? Ne. Ne, dobro. Obično iz biblioteke kad se vraćamo, da nema nezgode za biblioteke. Za ove što se vraćaju sve iz biblioteke, prizemne. Bog čuva njih, nema problema. Tako je, biblioteke su sve prizemne, tamo gdje ja odlazim. Kako škola, imamo polaznike? Ima. Zahvaljujući vama, zahvaljujući prošloj emisiji, ljudi se javljaju i ja sam sa svojim drugarima rešio, razgovarali smo i rešili smo da pobedniku ovog serijala poklonimo pobednički let po Srbiji. Jer bravo, to je ono što... Bravo! Mi znamo kakvi su Maldivi, znamo Sejšele. Tako je. Znamo Dominikanu, ali malo se zna kakva je Srbija i koju lepotu ona pruža. Pogotovo iz vazduha kada se vide šume i doline. Reke, doline, reke, tako. Bravo, jezere, evo vidite, dragi gosti. Hvala vam, Stevo. Hvala, od srca. Pa nema, hvala, vi ste očigledno zaslužili da... To je naš skromni poklon u celom ovom serijalu, s obzirom da se ljudi javljaju čak iz Australije. Da čestito, ja zahvaljujući mom prijatelju Šoletu sam postao poznat u blokovima 45, 44, pijaca u bloku. Tako da mu dugujem od sveg srca ovu veliku popularnost na kraju svoga nekog serijala. Bravo. Moram da napomenem, evo, malo, imali smo danas i jedno oformljenje jednog novog benda, blues benda, pa smo je ova emisija inicirala Stevo i njegove prijatelje pilote da naprave školu letenja. Pa su ljudi malo probudili, iako je to, eto, to je možda bio i naš cilj, u stvari možda nije bio, ali tako je ispalo i to je prelepo da se ljudi ovako malo, kad pomisli da je kasno i zapadne u neku apatiju. Ma nije, ljudi, nikad kasno. Samo malo volje, samo se malo pokrenuti i sve će bude lepše. Evo, vidite Brenu koja je gledala svaku emisiju, nikad nije kasno. Pogledajte kako izgleda. Odmah se pomladila, izgleda kao na snimanju filma Ajde da se volimo, prvi deo. Molim za aplauz za ovu lepotu. Pogledajte. Beki kao devojče, Beki. Bravo. Žile, hvala, taman sam se lepo uspavala onako i gledam i razmišljam fino kako lepo pričate i ti skrenu temu na mene ovako. Beki, ja sam i u backstage-u rekao, čim si došao, rekao, Beki, da nisi bila jedno od mjesec dana na Zlatiboru ili negdje? Ne, ja sam se vratila u 86. Bravo, Beki, tako je, pozdrav, bravo. Kao i naši takmičari. Znači li to, Beki, da ćeš prva večeras da kažeš svoje mišljenje ili ste... Može. Bravo. Može. Bravo. Evo, ja ću večeras zbog toga što zna mene, dragi Domić, ostavlja neverovatnu impresiju sa njegovim uopšte emocijama i tako da, evo, moj glas... Dragom Domiću senioru. Dragi Domić, one point. 1-0 za sada. Sanja? Ja pre svega moram da kažem da se obojici takmičara koji su momentalno sa tobom na sceni zahvaljujem što su nam vratili jedno božanstveno vreme, kao što je rečeno, božanstvenu muziku, otpevali na maestralan način i pravo da vam kažem, ne bi me bilo sramota i ne bi mi bilo žao za bilo kog kandidata da dam svoj glas. Tako da mislim, za mene oni su potpuno kvalitetni. Na istom nivou, vrlo visoko. Međutim, svoju, kako bih rekao, neku prednost, veoma malu, ali značajnu, daću zbog toga što sam veoma pažljivo gledao podršku tamo iz publike. I eto, Ana i njena ćerka su toliko uživali u Šoletovoj pesmi i ta emocija se videla i eto vidite da ne mora samo u tim najintimnim odnosima da postoji emocija, nego i među kolegama i među prijateljima. A koliko ja znam, a znam dobro, vi ste dugo, dugo saradnici, je li tako? Znamo se... Dugo, dugo. I ja... sa eto tom prednošću dajem Šoletu svoj glas.
1-1. Boga mi, stvarno teška emisija. Predsjedniče, izvolite. Sve je rečeno. Dragi Domić. Glas si dao dragom Domiću, je li tako? Bez, znači, sve je rečeno. 2-1. U ovom trenutku, dragi Domić senior, čestitam, se plasirao direktno u četvrto kolo ili četvrti krug našeg takmičenja. Bravo, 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 bravo. A Šoleta, Marinka Šoškića Šoleta, vidimo u baražu. Evo jednog duela sa još dva sjajna momka. Jedan dolazi iz Prokuplja, jedan je rodom iz Bihaća, a živi u Minhenu. Pretpostavljam da već svi znate da je reč o Nikoli Petroviću, koji ima 45 godina iz Prokuplja, i Mirzad Pervanić Migos, koji ima 51 godinu i dolazi nam iz Minhena. Žiri je rekao da su oni zadovoljili sve uslove i da treba da se nađu u trećem krugu. A mi ćemo se sada podsjetiti kako i šta su napevali. Jeste radili umeđu vremenu, momci, nešto pametno? Radilo se, sviralo se, pevalo se. Glas nije stradao, to je važno. Glas nije stradao, za razliku od prošlog nastupa, sad je super. Da, odlično. Hvala. Radilo se, ima poziva, svega, mislim, iznenađenja puno i tako. Kažite mi nešto, pre svega dobroveče. Dobroveče. Jednog kandidata znam. Drugog ne znam, ali zadivljen sam i jednim i drugim na osnovu onoga što smo čuli. Ajde, evo samo jedno kratko pitanje obojici. Kako doživljavate ovu priču, jer jedan možda, možda će jedan da ispadne. A možda ćete obojice proći, to se ne zna. Ali hoću da malo olakšate žiriju, da nam bude lakše. Kako ćete to doživjeti ili eventualno preživjeti? U ovoj emisiji sujete nema. A poznata je ta muzičarska sueta. Ja nisam ovaj, ni od jednog od kandidata koji se ovde pojavljuju u emisiji video tu suetu. Tako da... Ja takođe isto. Da, da. A Migosa sam zvanično danas upoznao, a kao da se znamo ceo život. Tako da to je stvarno, mislim, eto, prođe čovek kao da sam prošao ja. Eto, to je. E, bravo.
Tako i ja tebi želim. Ostaćemo Raja. Tako je. Dobroveče, naravno, našim kandidatima. Dobrodošli. Hvala. Ja sam vas gledala, pošto redovno, normalno i ja pratim ovu emisiju, nikad nije kasno i volim da uživam onako uz neko pićence, pošto se sluša od... sluša se mnogo, mnogo divne muzike. I vas sam slušala kako ste pevali, ne znam, vi pevate i narodnu muziku, i zabavnu, i pop, i rock, i naravno vaš kolega. Ja bih volila da nam se evo predstavite večeras i da nam kažete, evo za naš auditorijum, šta ćete nam pevati večeras? Evo sad ću ja prvi. Ja ću pjevati, u stvari mislio sam Žiku da zamijenim, pošto je on zadužen za plač. Ja sam večeras mislio, moja pjesma se zove Smejem se, a plakao bi. Od Olivera Mandića i malo da idemo u funk. A drugo, tu je i moja podrška Neša Japanac, koji je također tu pjesmu i svirao i radio. I večeras mi je puno drago, nisam vidio. Sva moja podrška u stvari su moji stari prijatelji koje nisam vidio godinama. Ali što emisija ima naziv Nikad nije kasno, evo, opet su tu sa mnom zajedno. Bravo, Bravo. Evo, Nikad nije kasno, pomenuo si Nešu, ja moram da ga predstavim. Znači, Neša je deo tvoje podrške, Srećko Maksimović, Ceci, muzičar, kompozitor, gitarista, kompozitor, autor, evo, osvajači, je li tako, Ceci, zadnji album, tako, ali moram posebno da najavim. Nenad Neša Japanac, najbolji bas gitarista ikada na prostorima XU. Moram da priznam, pošto sam ja svirao bas gitaru, ne samo meni, siguran sam, idol svim bas gitaristima na prostoru XU, a možda i šire. Da su ga čuli, a čuli su ga i šire. Posebno zadovoljstvo, inače Neša je naravno, sem toga što je instrumentalista i glavni instrument bas gitara, izuzet toga je vrstan muzičar i bavi se i komponovanjem. Ja ću odmah napomenuti, recimo, Goca Tržan 2, njena najbolja albuma, kompletno autorstvo, produkcija Neša Japanac. Inače, Neša je svirao na svim mogućim albumima bas gitaru. Najlepše, da kažemo, deonice koje možete čuti na albumima Kod bijelog dugmeta, znači Goran Bregoj Ceopo, zatim kod Harisa Džinovića, Olivera Mandića, i da ne pričam, Kod Brene, recimo, skoro sve albume je svirao Neša, ali tako? Evo i Sanja hoće nešto da kaže. Ne, hoću da pozdravim mog velikog druga Japanca, nisam vidio da je došao tu, ja sam nekako gledao na scenu, bili ste malo u mraku. Drago mi je, Sanja, puno. Drago mi je da se nismo promenili, pa smo se odmah prepoznali, jel da? Lepi smo i dalje, ako ništa. Da. Bravo, bravo. Nešo, pitanje. Prvo, došli si kao podrška našem zajedničkom prijatelju Bigosu. Tako je. Znate se koliko, 20 i kusur godina? Pa da. Ima, Boga mi, jače. Ima i jače. On me podsjetio, ja sam bio tu negdje otprilike na nekih 20, ali on me onda dao jedan detalj, podsjetio našeg cenjenog kolege, također Zokija Raditića, njegovog studija. Zapravo je to bio naš prvi početak i tad sam prvi put čuo momka i gurno sam par ljudi oko sebe, rekao, ko je bre sad ovaj? I tako je to krenulo. Od tad naši kontakti su manje više intenzivni, ne baš toliko, ali u svakom slučaju sam uvek raspoložen, spreman, čujemo se telefonom i pravimo raznorazne planove i nadam se da ćemo da ih i ostvarimo. Hvala. Migos, toliko je veća odgovornost ispred tebe večeras. Nikola ima 45, Migos 51. Pa dobro, znači Nikola peva prvi. Nikola otvara večeras ovaj duel. Nikola, šta pevamo? Pevamo James Browna I Feel Good. Jo, bravo Nikola. Pa lepo. Migos i ja navijamo. Srećno. Migos, izvoli. Srećno. Pa ću ja. Hajmo. I feel good. I knew that I would not. Smiles.
Kao da si otvorio jedan sjajan koncert, mislim, ovo je... Možda ću ja zaigrati jednu trenutku. Pa znaš šta, ja sam probala nekako malo tebe, malo Sanju, ovo, ono... Noge mi se osikle kako peva čovjek. Da, zaista je bilo... Nedostaje špaga ovde, ali vjerovatno bih tu i ostao. Ja kad počnem da igram, onda je vrlo izvesna špaga, zato izbjegavam. Ali tebi lepo ide. I moram te pohvalim, znači definitivno si počeo da radiš na svom fizičkom izgledu, znači treninzi su redovni, jel tako? Trudim se, da, da. O pevanju neću ništa kažem, publika rekla sve, orkestar, izvinjavam se, stvarno niste normalni, ali ozbiljno. Bravo! Stalno pričam ja to i niko. Mislim, zaista teško je bilo šta reći, osim meni je bilo veličanstveno, mene... teško nešto može i da takne i da podigne. Ja sam uvijek optimistična, ovako vedra i vesela, ali mislim, James Browna ne da volim, nego ga obožavam. Znači, ne postoji pesma koju zaista ne znam. I ovo je bilo, ne znam, publika je evo rekla sve što je trebala da kaže. Hvala publici. Hvala lepo. Bravo, Nikola. Tačno, publika je sve rekla, ali boga mi i Brena rekla. Evo, ja sam ovde sve snimio, sve je dokumentovano. Brena je savršeno igrala. Ali... Mogu da budem pratića, ona... Ja savršeno tako nisam da... igrao. Ne ti kako ja savršeno nisam igrao. Dobro. Ti si igrao u sebi. Pa ne, dobro. Ali znaš šta, ova pesma uopšte nije laka za pevanje. Svaka ti čast i ono što bi se reklo, uradio si na najbolji mogući način, imao si jako dobru podršku sa svoje leve strane, nisu a sa loši, naše desne, loši, uopšte nisu loši, naprotiv, fenomenalni su. A ja jedino što mogu da kažem, možda nije sve tvoja zasluga, rodila ga majka. I to je talenat koji se rađa. Hvala, hvala. To se ne uči i to ne može mnogo da se poveća. To je tako. Bravo. Nikola, bravo. Kad je, evo, Sanja rekla, urodila ga majka, ista majka rodila i ovu lepu osobu pored mene, to je tvoja sestra, Nataša Rakić, je li tako? Vi ste tako je, rođeni brat i sestra. Rođeni brat i sestra, jeste. Po prezimenu onda zaključena si ti udat, je li tako? Da, udat. Muzika, ne? Mislim, muzika, na tebe, je li tako? Da, što se muzike tiče, kod njega je sav talenat, tako da ja se tu ne bih mešala. Ti si ekonomiju, šta si? Ekonomista, da. Ali si se naučila još od malena slušaš brata? Da, pa rasla sam uz njegovo pevanje i gitaru i Beatles. Jesi ti zadovoljna sa večerašnjim mjestom? Da, s tim što za mene ovo nije ništa novo, ovo je svakodnevno. Bravo. Kući bravo. Li to tako svaki dan? Bravo. I, naravno, Nikola, tvoj prijatelj Vladimir Drobnjak, prijatelj, kolega, jeste isto iz Prokuplja, tako? Da, iz Prokuplja. Veliki prijatelj i kolega, preko 20 godina sarađujemo, ja sam takođe muzičar, sviram i veoma mi je drago što sam ovde i mogu da pružim podršku svom kolegi. Bravo, zaista kompletna podrška muzička. Hvala. Najiskrenija, e sada, tvoj večerašnji rival Mirzat Pervanić Migos. A zašto on? Što baš on? Znate, dragi prijatelji i dragi gledalci, kandidati zaista pitaju, jao, a što sad ja baš sa njim? A onaj drugi isto pita, a što ja sa njim? A iz prostog razloga, zato što su takmičeni ostali najbolji pevači, e, zato ste zajedno. Sada je pao dogovor, je li tako, da ide pesma koju je pevao Oliver Mandić, smejem se, a plakao bih.
Niđo, mi navijamo. Naravno. Tako idemo je. Idemo dalje. Idemo. Izvolim. Hvala. Pre nego što se žiri uključi, ja odmah moram da kažem ovu lepu liniju na basu koja vodi čitavu ovu pesmu je upravo osmislio i odsvirao Neša Japanac, a naš Labo basista je to izveo na bravo. Nešo, evo nam mladi naslednik, je li tako? Bravo. Da, a sad malo živi. Migos, moram prvi da kažem, kad sam pročitao da peješ pesmu, da smejem se, a plakao bih, ja sam odmah Breni rekao, tako je super otpeo Tomu Zdravkovića i, mislim, Michael Jacksona, ali tako?
Da? Kako će sad ovu pesmu Oliver Mandić, toliko specifičan i prosto neponovljiv, međutim, vrlo kratko, ja sam oduševljen. Svaka ti čast. Hvala, Cica. Hvala lijepa. Slažem se sa Sanjom da je Oliver Mandić isto veoma zahtevan i vrlo ima jednu divnu i specifičnu emociju koju on nosi kroz svoje pevanje. Mislim da ne postoji uopšte osoba koja se bavi muzikom, eto da ne zna te baš neke njegove pesme. I mislim da ste vi ovo večeras otpevali maestralno, ali mislim da je i orkestar Ace Sofronijevića i basista ovo odsvirao. Mislim, momci, stvarno svaka čast. Sve to, hvala. Hvala lijepo. A i bio jedan deo prateći vokali i saksofon, ono... Piri. Nemam ja tu visinu, ali onaj deo super je to zvučalo. Baš je bilo neviđeno, zaista fenomenalno. Po meni je isto ta tvoja interpretacija koja je potpuno tvoja i koja potpuno podsjeća koliko si ti jedan premuzikalan čovjek. Ti si sav muzika, bukvalno, tako da hvala za ovu divnu pesmu i hvala za tvoje izvođenje ove pesme. Hvala, Mario, od srca. Hvala lijepa. Bravo. E, dragi naši gledalci, vidjeli ste kakav je ovo bio duel muzičkih titana, slobodno mogu tako da nazovem. Jeste, tako sigurno možemo da kažemo. Nikola Petrović, podsjećam, i Mirzad Pervanić. Jao, vidi kako pričaju Brena, Sanja, Mari, jao. E, sad ja opet, jel treba da prozovem ili ste se dogovorili ko će prvi da kaže svoj glas? Ja bih samo pre nego što živi ovaj... Možda će ovo da im pomogne, a žiri već zna, ne znam da li, zna i Brena, naravno. U našim večerašnjim duelima, da kažemo, iz duela jedan kandidat stiče pravo da odmah ide u sljedeći krug. Kandidat koji iz duela, ajde nazvat ću tako malo grubo, koji ispadne, tako, možemo tako da gažemo, nije ništa strašno, on će se naći večeras na kraju emisije u baražu, znači njih četvore će biti u baražu, gdje će žiri ponovo, gdje ćemo preslušati njihove večerašnje nastupe, uzeti u obzir sve njihove nastupe do sada, tako da će jedan kandidat iz baraža također imati priliku da se gledamo u četvrtom krugu. Pa sad, žiri, ako vam je ovo što sam vam rekao malo olakšalo, a znam da vam je teško, jeste, ako nije, nije, šta da vam radim. Evo, izvolite. Idemo. Mare. Potpuno jedna situacija... Užasno teška za, evo, sve nas. Sad postaje jako bitno i to što postoji baraž, postoji, postoji život koji nas čeka i tako dalje. Biću kratak. Jedino tako mogu da rešim ovu situaciju. Znači, 10% prednosti i to zbog večerašnjeg nastupa dajem Nikoli. Nikola, jedan glas. Nikola, one point. Tako je. Sanja? 12 points from Serbia goes to Germany, to München. Mirzad. Mirzad. One point, Mirzad. 1-1. Kaže Mirzad, sad se drži. Brent, point from... middle one, yeah? Between two guys, it's going on to Nikola Petrović. Bravo! Nikola Petrović iz Prokuplja. 2-1. Direktno je prošao u četvrti krug, a sa Mirzadom Pervanićem Migosom se viđamo u baražu. Čestitamo bojici, bili ste sjajni. Hvala. I feel good sada, može tek da se peva. I feel good. Da, da. Hvala. Aplauz za naše sjajne takmičare, sjajne dueliste. Aplauz i za naš žiri kome ni malo nije bilo lako večeras, a njih čeka još jedna odluka. Dok oni budu odlučivali o tome ko će u baražu nastaviti takmičenje dalje, ajmo mi na onaj lakši deo priče. Da se podsjetimo i da uživamo u pobednicima od večeras.
i tada ću u duši nositi svu ljubav tvoju, žal iz blagosti. Gde ostaše snovi mnogi, dani moji bosonogi, što mi život znače? Gde ostaše snovi mnogi, dani moji bosonogi, što mi život znače? Dušo moja, ja ne znam više koliko tuga ovde stoji. Dok slušam kako lije kiše pod praznim prozorima tvojim. I feel good, I knew that I would now. I feel good, knew that I would now. So good, so good, I got a you. Ow, I feel nice. Evo, dragi naši gledalci, odgledali smo prilog naših pobednika večerašnjih, pobednika naših duela. Dragi Domić, Milica Veljović, Miša Petronijević i Nikola Petrović. Molim vas aplauz. Dragana. Tako je, jeste. Čestitam i ja još jedan put našim pobednicima. A sada ćemo svi mi, poštovani gledalci, uživati još jedan put u nastupima onih koji su se večeras plasirali u baraž. A za to vreme ja se nadam da će naš žiri zaista tešku odluku doneti. Ajde da se podsjetimo njihovih nastupa. Dođi, vrati naše. Sjajne, zaista sjajne takmičare koji su večeras u baražu. Podsjetit ću vas, evo, večeras sa nama Dragan Simijanović Rus, Mirzad Pervanić Migos, Marinko Šoškić Šole i dama među ovim sokolovima, Nina Pavić. Ja ću evo od Nine da krenem, odmah i da je pitam o utisima tokom ovog takmičenja, druženja, pevanja. Utisci su sjajni. Svi koji smo bili ovde do sada i ovih koji su, nažalost, otišli ranije, svi smo se izuzetno lepo družili, izuzetno lepo poštovali. Žiri je uvek bio na, što kažu, zavidnom nivou. Radili su ono što je bio njihov posao. Ja sam presrećna, došla sam do negde, do nekle ili do negde. Pa sad... Evo, ali nije kraj, Nina, naravno, nikako. Nikad nije kraj, nikad nije kasno i idemo dalje. Tako i je. Toliko tako sam je. Stvari u životu pregrmela, preživela, izborila se sa raznoraznim problemima, bolestima i tako dalje. I pevam sa i dalje. Sa pesmom će se tek, i pevat ću tek i dalje. Će da se izborite. Naravno, tako je, hvala. Tako je. Dragane, vaši utisci. Što se mene tiče i mog nastupa u ovoj predivnoj emisiji,
Iskoristio bih priliku da sve pozovem u Rašku, da obiđete jedno, barem tri dana Rašku i okolinu, imate šta da vidite, staru državu, prvu srpsku državu, pićete moji gosti, u prošloj epizodi sam rekao, vratili su mi i rakiju i pršutu, bit će za sve, dođite slobodno. Vodit ću vas, znači da vidite, Kopaonik, ide da Kopaonik platite pa dođete, na Goliju ja vas pozivam da dođete. Ovaj moj nastup poklanjam svom unuku Sergeju i mojim Raščanima. Bravo. Hvala. Bravo, Dragane. Bravo. Ima na koga i te kako unuk da se ponosi. Šole, da čujemo vaše utiske. Zahvaljujem se svima koji su večeras bili ovdje. Jedan veliki pozdrav orkestru, Sofroni i svim pratećim glasovima. Simpatičan pozdrav žiriju. Prijatan. Večeras je bilo emotivno, malo i plača, malo svega. Ali svima sve najljepše. Idemo kroz život dalje. Tako je. Nikad nije kasno. Tako je, Šole. Tako je, Šole. Migose. Ja nemam puno šta da kažem, nego prije svega da pohvalim ovu emisiju ili show, kako zovu, tako, kako ovdje, sve pohvale tako iz dijaspore, koja je oduševljena s ovom emisijom i Žikinom idejom, mojim starim friendom. Jedna velika pohvala za orkestar, još jednom predivan, prekrasan bend, moje back vokale. Naravno, cijenjena publiko, hvala vam za sve. Vi ste sjajni, uvijek bili. Također, žiri koji je kompetentan za sve stvari. I još bih želio da iskoristim da pozdravim moje Bišćane koji se nalaze ovdje u Beogradu, također koji su otišli davno, i moje prave Bišćane koji su u Bihaću i cijelu Bosnu i Hercegovinu. Naravno, pozdravljamo i mi srdačno sve naše gledaoce u dijaspori, sve naravno naše gledaoce i u Bosni i Hercegovini koji nas gledaju putem OBN televizije, gledaoce u Makedoniji koji nas gledaju putem televizije Kanal 5, a pozdravljam i naše sponzore, a to je Vitalisov Venogel. Za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu, Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Tu je i Net TV Plus za naše ljude iz dijaspore, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 televizijskih kanala iz regiona bivše Jugoslavije. Prijatelj emisije Vitalisov Art Reflex, koji pomaže kod zapaljenja, bola i ukočenosti zglobova, artritisa, artroze, gihta. Art Reflex povećava pokretljivost zglobova, štiti i obnavlja hrskavicu. Prijatelj emisije je i Bioeliksir, poznat po svojim preparatima, kao što su kapi Simbio i sirup Pribio, koji svojim povoljnim delovanjem dovode do detoksikacije organizma, pročišćavaju sinuse i bronhije. Bioeliksir u službi zdravlja. A uskoro ćemo saznati, naravno, i odluku žirija. Jeste spremni? Sanja, Breno, Mare? Mi smo spremni, kao od početka emisije uvijek smo bili spremni ovoga puta, ali ja samo, kad imam ovu bubicu i privilegiju da mogu nešto i da kažem više, želim da pogledam na desnu stranu i da pored Žike vidim toliku koncentraciju energije, kvaliteta, ljubavi prema muzici, da je to zaista onako jedinstvena priča u životu doživjeti takve situacije. A ono što sam teo da kažem na samom kraju, pre nego što prepustim reč našoj direktorki žirija, želim da pohvalim Draganu, da mi je drago što te znam i ti si sve lepša. Lepša. Hvala ti, Sanje. Hvala ti puno. Hvala. Vi ste, znači, odlučili da, Breno, ti na svoja pleća preuzimaš tu odgovornost i odluku, je li tako? Da, evo, ja pored ovako dva jaka i snažna muškarca, bacili su na mene tu tako tešku i veliku odgovornost. I da skratim, evo, čitavu priču i da kažem da pošto je celo veče bilo u varijanti 2:1, tako i večeras, nismo bili nastroje jednoglasni, ali smo odlučili da od njih četvoro dalje ide... Dalje ide... Dalje ide Mirsad Pervanić Migos! Bravo! Čestitam, čestitam, pozivam i naše pobednike da nam se pridruže. Zahvaljujem žiriju i večeras ste bili sjajni.
Hvala publici, hvala i vama, poštovani gledaoci, na velikom poverenju. A mi se vidimo sledeće nedelje u isto vreme i na istom mestu. Srdačan pozdrav od cele ekipe emisije Nikad nije kasno. Laku noć!